Ono što smo već negde navikli, dakle rebalans, kao što ste rekli, poslednji u ovoj godini, da bi se iznivelisalo sve ono što se neće potrošiti, negde ćemo ostvariti suficit, siguran sam, više od 150 miliona dinara, s obzirom da je na kvartalnom izveštaju negde u septembru bio više od 180 miliona dinara suficit, dakle suficit će sigurno ostati, to znači samo jedno, da smo domaćinski odgovorno raspolagali novcem građana opštine Inđija. U prevodu, nismo potrošili više nego što smo zaradili, odnosno prihodovali.